Na Ekonomskom fakultetu u Nišu prošlog četvrtka i petka održana je treća konferencija studenata ekonomije na kojoj su učestvovali studenti iz Niša, Kragujevca, Beograda, Ljubljane, Novog Sada, Skoplja i Banja Luke. Tema konferencije na kojoj je učestvovalo preko 200 studenata bila je prosperitet zemalja u razvoju, mogućnosti i ograničenja. O konferenciji sa profesorom doktorom Jadrankom Đurović-Todorović sa Ekonomskog fakulteta u Nišu razgovarala je naša novinarka Elizabeta Vojnović-Nikolić. Ovo je treća konferencija studenata ekonomije, eto našeg fakulteta koji je prvi akreditovan u Srbiji u oblasti ekonomije i menadžmenta. Biće to dvodnevna, kao što ste istakli. Biće predavača iz Poreske uprave, iz Republičke poreske uprave, iz Saveza računovođa i revizora, iz Udruženja banaka Srbije, direktor Gramera iz Aleksinca, regionalni rukovodilac u Telekomu Srbije i bit će tu još nekih učesnika. Koje će teme oni obrađivati pred ovim mladim intelektualcima? Sama tema ovog skupa je prosperitet zemalja u razvoju, mogućnosti i ograničenja, pa će svako iz svog domena, znači oni iz Poreske uprave pričat će o oporezivanju, kakvi su stimulansi, koje olakšice i koje su mogućnosti za razvoj. Iz udruženja banaka će sa bankarskog aspekta povoljnosti kredita i tome slično, a privrednici će nam pričati kako oni preživljavaju i kako uspevaju da dobro funkcionišu u ovakvim uslovima. Konferencija ima regionalni karakter. Tako je, tu su nam gosti iz Skoplja, iz Banja Luke i takođe sa svih naših državnih fakulteta, iz Subotice, iz Beograda, iz Kragujevca. Da li je Niš je na ovaj način postao pozitivan primer još jednom u oblasti ekonomije, jer znamo bez obzira na težak ekonomski položaj Niša da se ovaj fakultet trudi da iznjedri prave stručnjake? Jeste, ovo je još jedan takav primer, mi se zaista trudimo i evo ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem privrednike ako imaju problema, smatraju da ekonomski fakultet može da ih reši, probaćemo nastavnici i studenti da pomognemo i da rešimo određene probleme.